Cristiano Ronaldo je ponovo iznenadio ceo svet. Svi misle da on najviše voli sebe, a on to nekako iznova dokazuje. Dok je većina poznatih obeležavala dan zaljubljenih sa divnim porukama ljubavi, Ronaldo je to uradio na jedan karakterističan način. On jeste želeo da pokaže koliko voli Georginu, međutim, izbor fotografije koje je podelio bio je nešto što je svakako izmamilo brojne komentare. Na dan zaljubljenih Ronaldo je odlučio da podeli posebnu fotku sa svojom partnerkom Georginom. Na slici ipak nije ona u prvom planu, već fudbaler, koji je kao i obično u centru pažnje. On je bukvalno centar slike, a Georgina se nalazi malo iza njega, nekako u drugom planu, što bi se reklo, kao da je slučajno upala u kadar. Mnogi su primetili da je Ronaldo zaboravio da iseče Georginu s fotografije, što je izazvalo, gomilu komentara. U opisu slike Ronaldo je napisao "Moja jedna i jedina, za dan zaljubljenih uvek". Međutim, iako je on želeo da pokaže koliko voli Georginu, reakcije fanova su bile potpuno neozbiljne. Neverovatan izbor fotografije kakav se očekuje samo od Ronalda, glasio jedan komentar. Neko je napisao "Ona je tu, ali on očigledno priča o sebi. Hoće da kaže da je on sebi jedan i jedini za dan zaljubljenih, jel tako?" Tako da su bili razni komentari koji su se tu nizali. Mnogi su ga prozivali, ako tu već toliko voliš Georginu, zašto još uvek nisi odlučio da je oženiš? Zašto nisi napravio taj korak koji bi ljubavnu priču završio? Brak. Ali Ronaldo, kao i obično, ne odgovara na takve komentare. Šta vi mislite, da li je Ronaldo narcis i da li je vama sporna ova fotka ili mislite da je sve okej? I zašto ne želi da oženi Georginu? Lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.